Radio. Radio Plus. Racing. Racing. Talas je Plus Radija, 9:14. Moram da priznam da mi je zaista jako drago da mogu da pozdravim u našem studiju predsjednika pokreta Dosta je bilo, inače, i to moram da kažem, bivšeg predsjednika, ministra ekonomije, odnosno privrede, Sašu Radulovića. Gospodine Radoviću, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u Pirot. Hvala, malo čas ste mi rekli da niste prvi put u Pirotu. Koliko poznajete ovu sredinu? Pa ne poznajem. Puno znam po nekoliko firmi sa kojim smo radili dok sam bio ministar. Bio sam i ranije privatno. Posljednji put sam bio u oktobru mesecu prošle godine. Bio sam na TV Pirotu, na samo jednom aspektu. Kao ministar privrede, da li ste imali saznanja kakva je privreda u našem gradu? Naravno, naravno. I što se tiče Tiger Tiresa, i što se tiče Tiger AD-a, i 1. maja, i Nažalost, o drugim preduzećima koja su ovde bitisala, nešto ćemo kasnije govoriti, ali sada niste imali saznanja kao ministar privrede, upravo zbog toga što su ona izbrisana iz privrednog registra. Kakav je plan vašeg boravka u našoj sredini? Pa došao sam ovde da pripremamo se za lokalne i pokrajinske izbore, koji će biti najkasnije na proleće naredne godine, možda i ranije, to zavisi od toga šta odluči na kraju čovjek koji se izgleda pita za sve u Srbiji, Aleksandar Vučić. Pripremamo se za to, želimo da napravimo odbor u Pirotu kako bi izašli na izbore, i to je svrha, odnosno razlog posebe. Vi ste najavili otvorene, neposredne razgovore sa građanima i u Pirotu i Dimitrovgradu. Tako je, tako je. Večeras imamo u Dimitrovgradu, u Domu kulture, u 6 sati tribinu, tako da koristim i ovu vašu emisiju da pozovem sve građane da dođu na jedan otvoreni razgovor. A ovdje u Pirotu? U Pirotu je bilo sinoć, imali smo jedan mali sastanak, razgovor sa ljudima, tako da bilo je prijatno. Zadovoljni ste, jel? Da, da. Svakom. Dobro. Zbog čega ste napustili vladu Srbije? Pa ja sam ušao u vladu na poziv Aleksandra Vučića, njega nisam poznavao pre nego što sam ušao u vladu. Bili smo jednom zajedno na jednom utisku nedelje, godinu dana pre ulaska u vladu, i sledeći je bilo poziv telefonski. Došao sam na sastanak, ponudio mi mesto ministra privrede, ja sam rekao ću da napišem šta mislim da treba da se uradi. On je rekao dobro, ja sam to napisao, objavio sam jedan tekst koji se zove Zašto sam ušao u vladu, objavio sam ga na svom blogu na sajtu B92 koji vodim već godinama. Nakon toga na sledećem sastanku on je rekao da to je ono što nam treba. Nakon toga sam pisao ekonomski deo ekspozea premijera Dačića, on je to pročitao pred Skupštinom, tako da je to bila zvanična politika vlade. Nakon toga sutra dan kao da ni o čemu nismo pričali. Znači, vratio se nazad na suludu Dinkićevu politiku subvencionisanja i sve što ide sa tim. 1. maj Pirot, odnosno Aha Mura, čitava epizoda je deo te sulude politike gde subvencionišete strane investitore za svašta nešto i očekujete da vas spasu nekako, jel? A ne odgovorni ste da sami uvedete red. Tako da on je hteo da nastavi sa tom politikom, tako smo imali sukob koji je trajao 5 meseci, koji ste mogli onako da pratite i preko medija. Ljudi kod nas ne razumeju da vlada nije tim. Nažalost, vlada su pojedinci, i kad ulazite u vladu, ja nisam nikog drugog znao pre ulaska u vladu, niti su oni poznavali mene, niti su se međusobom konsultovali. Međutim, ministarstvo je institucija sistema. To znači da ministru niko ne može da naloži šta da radi, da mu naredi da uradi nešto. Imate zakon koji vam definiše nadležnosti i onda u skladu sa svojim nadležnostima i svojim sposobnostima pripremate politike i obavljate svoju delatnost. Obično kad neko uđe u vladu, čak i kad ima dobre namere, uplaši se. Znači, pritisak je ogroman, popusti i onda praktično počne da rade ono što mu kaže. Kažu, ja nisam popustio ni jedan jedini put. Imao sam velike sukobe sa Vučićem, pošto je bio glavni protivnik uvođenja reda, i označavamo ga i danas, i tad sam ga nakon ostavke označavao kao glavnu prepreku za sređivanje stanja u Srbiji, zato što je na čelu, odnosno na vrhu tog parazitskog partijskog sistema koji ubija Srbiju. Partokratija koja je preko partijskog zapošljavanja, preko ovih suludi subvencija na kojima se uzima reket praktično političke stranke, preko svih izdataka iz budžeta koji nas uništavaju, praktično uništavaju Srbiju. Kada ste prihvatili funkciju ministra privrede,
Vi ste odlično znali u kakvoj se situaciji nalazi srpska privreda. Dugo ste radili u inostranstvu u veoma jakim kompanijama. Dakle, imali ste veoma bogato privredno iskustvo. Šta ste očekivali kada ste došli na funkciju ministra? Pa, pre nego što sam prihvatio funkciju, znao sam tačno šta hoću da uradim. Restrukturiranje se radi u svetu preko 100 godina. Neke zemlje duže, neke manje. To je topla voda i znači, zna se tačno šta se radi. Nije uopšte toliko komplikovano. I ja to zovem uvođenje reda. Znači, u svakoj firmi koja je u problemu, bilo da se radi o Tigara Deo, bilo da se radi o Prvom maju, bilo da se radi o Železari, bilo o RTB Boru, uopšte nebitno koja je firma u pitanju. Bilo ih je preko 600 u trenutku kad sam postao ministar. Prvo se popiše imovina, pa se proceni vrednost te imovine, pa se popišu obaveze. Pa među obavezama imate i neke koje su sporne, imate lažne obaveze. Recimo, neko je privatizovao firmu i taj neodgovorni vlasnik opteretio firmu nekim raznim kreditima, izvukao pare iz te firme. To su neke pravne radnje. Tako je. To su neke pravne radnje koje se trebaju pobijati posle toga. Znači, postoje pravni lekovi za takve situacije. Znači, utvrdite imovinu obaveze, znači sad znate stanje. Obično su obaveze veće nego imovina, pa se radi finansijsko restrukturiranje, a to znači konverzija dugovanja u kapital, pa poverioci postanu vlasnici, a kod nas najveći poverilac je pogađate država. Tako da praktično tim restrukturiranjem očistite firme od dugova, onda uradite još dve jako važne stvari. Svim radnicima povežete radni staž i svima isplatite zaostale zarade. Ne jedna, dve godine radnog staža, nego sve godine radnog staža. Recimo, to je bio plan koji sam napravio. To se u Srbiji doduše i radilo u jednom periodu. Nije se radilo se vrlo selektivno. Znači, ovo bi važilo za sve firme. Bilo da se radi u stečaju, bilo da se radi o restrukturiranju. Zato što ne može zaposleni, odnosno radnik, da bude odgovoran za to što poreska uprava ne naplaćuje doprinose. Nije posao zaposlenih da uteruje dugove preduzeća. Znači, plan je bio da poveže se svima radni staž, a onda država čeka u stečaju ili privatizaciji da naplati taj novac od povezivanja radnog staža. Pa se radnicima isplate na nivou minimalnih zarada, dobiju novaca, preko toga im se konvertuje u kapital, pa postaju delom vlasnici. To je bio plan restrukturiranja. A onda kad to uradite, imate čistu firmu, rešili ste sve probleme zaposlenih, onda se radi analiza tržišta i piše se poslovni plan. I onda za taj poslovni plan on traži neku investiciju, traži i obrtna sredstva. To je to. Znači, nema neke velike komplikacije, imate 1, 2, 3, 4, 5 i morate da radite. Znači, niz pravila koje se već znaju. Tako je. I onda smo krenuli, znači ja kad sam ušao u ministarstvo, ja sam tražio se to uradi za svih 600 preduzeća. Pa me pitaju, hoće li ovo preživeti, hoće li ono, ne znam. Napravite plan, napravite poslovni plan, pa hajte da vidimo, lepo sešćemo svi zajedno, pa ćemo pogledati jel može ili ne može. I to onda rade institucije sistema. E, to je naišlo na ogroman otpor. Zato što kad ulazite u samo poslovanje, otkrivate sve dubioze koje imaju. Otkrivate sve nameštene kupce i dobavljače. Otkrivate sve načine kako se izvlače pare iz tih firmi. Otkrivate kako političke stranke izvlače novac iz tih firmi. I tako dalje. Jel? Pa onda je otpor veliki, pa je bilo otprilike kad Vučić da neku izjavu u medijima koji izgleda kao podrška onome što radi Ministarstvo privrede, onda svi prionu na posao. Jel? A kad da neku izjavu negde u medijima da izgleda kao da ima sukob sa ministrom privrede, onda polako prestanu da reaguju na zahtev. I tako smo toplo-hladno 4,5 meseca. Ovi zakoni koje sam predlagao su ušli u skupštinsku proceduru, znači krajem decembra, bili u skupštini. Vučić ih je povukao 20. I onda ste mi dali ostavku. Vučić ih je povukao 20. januara. Nakon toga ja sam tražio razjašnjenje od vlade. Nisam ga dobio i 24. sam podneo ostavku. To nije imalo nikakve veze sa izborima. Izbore je Vučić naglasio odmah posle toga. Međutim, ja više nisam imao razloga da ostanem tamo zato što je taj ključni paket, znači zakon o stečaju, zakon o privatizaciji i o građevinskom zemljištu, su skinuti sa dnevnog reda. Zašto zakon o građevinskom zemljištu važan? Kod nas sve firme imaju pravo korišćenja na zemljištu. Država je vlasnik, a društvene firme imaju pravo korišćenja. A to je jedno nedefinisano pravo. Ne možete da ga prodate.
ne možete da preparcališete. Recimo, odredite, imam deo zemljišta koji mi ne služi za delatnost, tu mogu da se grade, recimo, stanovi i poslovni prostor, pa ću to da prodam posebno, jel, da namirim dugove i da dobijem neki obrtni kapital. To ne može, zato što imate pravo korišćenja na zemljištu. Ne možete ni da gradite ništa, možete samo da obnavljate ovaj objekti i magacine koji tu imate. Pa smo tražili da sva društvena preduzeća postanu vlasnici tog zemljišta pre privatizacije, ne bi li onda mogli da ostvare punu vrednost kad uđu u privatizaciju. To je takođe odbijeno. Evo imate ovaj Avala film, ne znam koliko ste platili, to je kupio taksista. Vi ste govorili da je to primer jedne pljačkaške privatizacije. Pa jeste. Taksista iz Pančeva je došao do 37 hektara zemljišta ovaj, u Košutnjaku u Beogradu. Za dž. Pošto je vrednost zemljišta u knjigama, prava korišćenja je nula. Ovo je primjer Luke Beograd takođe, ovo je primjer svih privatizacija u Srbiji. Sve se bazira na ovom. Tako da praktično taj paket zakona je trebao, ponavljam, svim radnicima da poveže radni staž, da svima isplati zaostale zarade, da ono preko ovaj minimalca zaostalih zarada bude im konvertovano kapital. Znači prvo uvedete red, napravite poslovni plan, dobijete neka obrtna sredstva, a onda ide privatizacija. Da li je to zapravo taj model sada oživljavanja srpske privrede? S obzirom da mi sada možemo da govorimo počev od onih sankcija koje su dobrano uzdrmale srpsku privredu, koje je uprko svemu tome koliko toliko radila, a onda je došao zakon o privatizaciji, ja možda nemam pravo to da kažem, ali vas ću pitati, ko je grobar srpske privrede? I imate pravo to da kažete i to što ste rekli je istina. Znači imali smo veliku cenu, smo platili neodgovorne spoljne politike tokom 90. godina, koja je rezultirala i u sankcijama i u praktično i raspalano se tržište. Znači da se ništa drugo nije desilo, raspad tržišta Jugoslavije je doveo do velikog pada za sve republike, znači ne samo za Srbiju, jel? Onda su nam ušle strane korporacije i praktično preuzele dosta tog tržišta. Sprovedena je u Srbiji jedna pljačkaška privatizacija, nema drugog imena za to. Ona je sprovođena od početka, od kako je donešen taj nesrećni zakon po kome sve može i ništa ne može. Znači, to je tako napravljeno, tako da ne treba vjerovatno da vam pričam, ljudi znaju kakva je pljačka sprovedena u Pirotu isto kao i u celoj Srbiji, nažalost. I sad, ja sam prvo mislio, kad sam se vratio u Srbiju 2005. godine, mislio sam prvo da je pitanje neznanja, a onda sam shvatio da nije neznanje, nego mora da bude namera. Jel? Ne možete vi da recimo napravite agenciju za privatizaciju koja nema nikakve nadležnosti, odnosno navodno neodgovornosti i navodno nadležnosti. Uh-huh. Tako su mi pričali kad sam ušao tamo. Jel? De praktično ljudi koji privatizuju firme ne znaju ni gde se te firme nalaze. Znači oni nisu ništa od toga znali. Ja sam im onda napravio pravilnik, morali su da idu na teren. Kako možeš da prodaješ nešto? Nisi bio tamo, nisu nikad prisustvovali popisu imovine. Totalan javašluk, znači niko ni o čemu ne vodi računa. To je znači moralo sistemski da bude tako napravljeno, jer kad napravite sistemski tako, to propada, bude jeftino i onda je zgodno za privatizaciju. U isto vreme ne donesete zakon o građevinskom zemljištu, nego održite ovo pravo korišćenja, pa to može biti samo namera. Znači to nije nešto, doneti taj zakon je jako jednostavno. Jel? I kad vidite sve pljačke koje su se desile, vidite sve idu po istom šablonu, ili je neko došao do građevinskog zemljišta za dž, ili je došao do vredne firme koju opteretio velikim kreditima, izvukao pare preko svojih firmi sa nekih devičanskih ostrava i koje kakvih egzotičnih mesta i gurnuo firme u stečaj. Preko 400.000 ljudi je ostalo bez posla u tom procesu i to imamo i danas. Od Vučića su ljudi očekivali da će to da prekine. Nažalost, nastavio je u istom tempu. Stečaj u principu, dakle, nije bilo ono najveće zlo za fabriku, ali u praksi bilo pokazivano da svaka, zapravo ogroman broj preduzeća gde je stečaj uveden, doživjelo je bankrot, odnosno likvidaciju. Zakon je napisan pogrešno, znači nedostaju ključne stvari. Ja sam tražio zbog toga izmene zakona o stečaju, koji bi uveo i ovaj deo oko povezivanja radnog staža radnicima i oko zaostalih plata, a i neke dodatne obaveze kako stečajnog upravnika, kao i prava poverilaca da bolje odlučuju o svojoj imovini i takođe neka ograničenja prava banaka koji imaju hipoteke na. Znači, to je bio jedan skup mera, to znam iznutra, ja sam bio konsultant i tužilaštva i policije za stečajeve, pomagao sam im u većem broju predmeta, ponosan sam da sam radio sa Vericom Barać, ona je heroina srpske političke scene, govorila je o ovim stvarima kad niko nije smeo.
njene čuvene 24 sporne privatizacije, mi nažalost nemamo 24, to su 24 najveće, imamo 1024 sporne privatizacije. Radio sam, pomagao sam u nekim od tih predmeta, posle sam radio za policiju i tužilaštvo. U svim tim predmetima i u svim predmetima je policija potvrdila ono što je Verica Barać tvrdila. Međutim, na kraju je to sve smešteno u fioku. Jedan predmet je prošao, to je predmet Mišković. Ja sam radio na tom predmetu i sa policijom i sa tužilaštvom. Da nisam postao ministar, sedeo bi sa tužiocem u sudnici, ispitivao svedoke i veštake u tom predmetu. Politika se umešala, ne želi da se uvede red. Partokratiji ne odgovara red. Upravo je to zapravo i bilo moje naredno pitanje u vašim očima. Kakva je politička scena u Srbiji danas? Imamo skup političkih stranaka koje samo jedna stvar interesuje, a to su one same i pare. Ako se pitate za bilo koju situaciju zašto se nešto dešava, samo se pitajte gde su pare. Znači, to vam je rešenje svih pitanja u Srbiji. Društveni interes očigledno ni kod jedne kod njih ne postoji. Znači, uopšte se ne vodi računa o tome. Gleda se kako da se nahrani partijska mašinerija. Da li se zbog toga prebegava i nasilju danas? Tako je. Znači, svedoci smo da zaista neverovatne stvari se... Partokratija je pojela društvo. Znači, mi smo svi taoci partokratije. Imamo praktično kao da... nemamo našu državu, nego živimo u nekoj njihovoj državi koju su namestili za sebe. Da li je normalno da jedna stranka ima 200-300 hiljada članova? Zašto se učlanjuju te stranke? Pa zato što je to jedini put do posla nekog. Znači, kontrolišu sve pore društva, sve ekonomske aktivnosti. Zato im i treba ovaj haos. Jel? Jer kad uvedete red, onda će ekonomija sama da funkcioniše bez vas. Niko ne mora da vas pita. Ne možete nigde da uzimate reket. Upravo je to ono jako važno pitanje, da država često sebi daje zapravo da bude u ulozi menadžera, a ne onoga koji treba samo da stvori onu platformu, ambijent gde treba raditi. Jer državu ne interesuje gde će privrednik da izvozi jabuke i automobile, već da naravno uzme ono što pripada državi, da trgovcima... Ali partokratiju interesuje. Mi, nažalost, nemamo državu. Mi imamo partijski aparat koji izjeda Srbiju. Znači, normalnu državu koja vodi računa o interesima svojih građana, ne bi trebalo da interesuje to što ste rekli, nego bi treba da interesuje da stvori uslove kako bi građani mogli da budu uspešni, da stvaraju nova radna mesta, da izvoze, da bude ekonomska aktivnost. Međutim, partokratija mora da uzme reket svuda. Mi smo pravili neke projekcije i imamo otprilike 100.000 partijskih zaposlenih kadrova sa uglavnom kupljenim diplomama sa izmišljenih univerziteta na izmišljena radna mesta. To nas godišnje košta preko 1.000.000.000 evra. To su partijski kadrovi nagurani u javni sektor. Mi nemamo viška lekara, prosvetnih radnika ili radnika u komunalnim preduzećima, operativaca. Mi imamo partijskih ljudi na izmišljenim radnim mestima. Milijarda evra. Pored toga, ekonomska politika nam je da na subvencije godišnje bacamo 1.000.000.000 evra. To su već dve. A onda smo na spašavanje ovih paradržavnih banaka, ako se sećate, Agrobanka, Univerzal banka, Privredna banka Beograd, Razvojna banka Vojvodine, to je bila Metals banka pre toga, smo iz budžeta potrošili preko 1.000.000.000 evra. Eto, to vam je trošak partokratije. I onda su tu penzioneri koji treba da spašavaju takav aparat. Zamislite sad, znači, da bi se kao spasio budžet, Vučić donosi protivustavno i nemoralno smanjenje penzija, koje ukupno na godišnjem nivou iznosi 210 miliona evra. A pazite s druge strane, subvencije su milijardu. Pa nisu mogli da smanje subvencije za 210 miliona i da ne dođe do smanjenja penzija. Ono što je problem sa smanjenjem penzija je, kad smanjite penzije, one su osnov domaće potrošnje. Penzioneri troše kod kuće domaće proizvode uglavnom. To dovodi do manje proizvodnje i do manjih poreskih prihoda. Znači, i mi smo u toj spirali. Poreski prihodi u prva četiri meseca ove godine su 10% ispod plana. To je godišnje 800 miliona evra. Pazite koliko štetu napravite. Smanjenje plata je oko 280 miliona evra, ukupno pola milijarde. Znači, smanjili ste za pola milijarde penzije i plate i dobili manji prihod u budžetu od 800 miliona evra. Ovo su ekonomske načine. Zbog čega recimo nemačka ekonomija tražila se povećaju plate upravo zaposlenim u Nemačku? Pa domaća tražnja.
Znači, to vam je podrška privrede. Ali kod nas toga, znači, te priče nema. Jel mislite, recimo, da je MMF tražio smanjenje plata i penzije? Ne. Šta MMF radi? MMF zastupa poverioce, to treba da shvatimo. Znači, u politici, u ekonomiji postoji interesi. MMF takođe ima interes koji štiti. On ne štiti interes građana Srbije. I sasvim je u redu da štiti svoj sopstveni interes. Ja ne mogu da zamerim MMF-u ili poveriocima što imaju svoj interes. Na tome se zasniva jedna saradnja zapravo. Tako je. Pa i među ljudima je tako. Je. Znači, oni štite interes poverioca. Sve u redu. I oni kažu ovako, imate ogroman deficit. Smanjite deficit. Trošite više, mnogo više nego što zarađujete. I onda nam kažu, kažite nam kako hoćete da smanjite deficit. Ko je onda odlučio da smanji plate i penzije i da poveća cenu struje? Pa Aleksandar Vučić. Znači, njegova odluka je to, MMF kaže, je li vam to plan? Vučić kaže, jeste, to je plan. I onda MMF posle toga prati da li mi izvršavamo sopstveni plan. Znači, odluka je na Vučiću, pogubena. Malo čas ste spomenuli, to mi je dalo šlagvor za naredno pitanje, s obzirom da smatram da je jako važno iz praktičnih razloga. Kada ste govorili o subvencijama, gde se na jednoj strani troši i zapošljavaju određeni kadrovi, a opet imamo, ako se ne varam, zabranu, odnosno uz tek dozvolu resornog ministarstva ili vlade Srbije o zapošljavanju u obrazovanju, zdravstvu, javnim preduzećima. Recimo, ovdje u Pirotu potrebno je toliko lekara, a vlada, odnosno resorno ministarstvo, ne odobrava. Kako to sad izbalansirati? To je potpuni apsurd i ovo kad izađe ministarka Udovički i kaže 9000 je viška, a ne ume da kaže zašto je 9000 viška. Nego je tamo izračunal neke brojeve, pa ne znam, ovde treba... Ja ne sumnjam da je to tako. Pa ja sumnjam, odnosno znam da nije tako. I postoji način kako se to radi. Ima viška u državnoj upravi sigurno. Tačno. Ja kažem ima 100.000, ali nema viška lekara ili prosvetnih radnika. Radnika u javnim komunalnim preduzećima koji zaista rade ovaj posao. Kako se to radi svuda u svetu? Ja radio sam u Nemačkoj, u Kanadi, u Americi, živeo tamo, plaćao porez, znam kako funkcionišu tu sistemi. Ima Tolstoj na početku jednog svog romana, citat koji kaže sve srećne porodice liče jedna na drugu, a sve nesrećne su nesrećne na svoj poseban način. To se može prevesti i na društvo i možete da kažete da sve uspešne države liče jedna na drugu, a sve neuspešne su neuspešne na svoj poseban način. Tako da, ja verujem da je topla voda izmišljena i da treba pogledati šta rade pametne države. Recimo, kod problema radnih mesta i zapošljavanja. Pa rade se sistematizacije radnih mesta. Znači, za svaki deo javnog sektora mora se uradi sistematizacija. I prema realnim potrebama. I za svako radno mesto morate da kažete i koje su kvalifikacije potrebne i koji radni učinak očekujete i da to merite. Nema drugi način. I nema filozofije. Pa nema. Znači, to se tako radi. Ne prave se spiskovi po kafanama ko je višak, ko nije višak. Nego se naprave sistematizacije i meri se radni učinak. To je tako svuda u svetu, ovo nisam ja... mnogo pametan pa sam smislio. Znači, to mora. Svaka firma uspešna na svetu ima to. Znači, kod nas sve radimo. Pričamo o svemu i svačemu, samo ne suštinu. Zapravo, da li to znači da nemamo sistem, a da i dalje negujemo kult ličnosti? Ne, tako je. Znači, Srbiji ne treba vođa. Srbiji treba sistem. To je ukratko odgovor na to pitanje. Recimo, kad govorimo o korupciji, transparentnost je najbolji lek protiv korupcije. A ove sistematizacije radnih mesta, najbolji lek protiv partijskog zapošljavanja. Šta znači transparentnost kod trošenja novca? Svakog meseca za prethodni mesec mora se objavi tačno koliko je novca potrošeno iz budžeta. Za sve budžetske stavke. A za svaku stavku morate onda da date spisak pravnih i fizičkih lica koji su dobili novac. Onda ne zaposlenih, nego oni koji su po ugovoru. A zatim za svako od njih da okačite ugovor po kome dobijaju novac. I to uradite za vladu, ministarstva, agencije, pokrajinu, lokalne samouprave, sve ustanove kulture, zdravstvene ustanove, prosvetne ustanove i siđete dalje do javnih preduzeća, monopolista i državnih preduzeća. Ceo javni sektor. To vam je lek protiv korupcije. Mi to zovemo politika potpune transparentnosti. Deo te politike su i javno objavljene sistematizacije radnih mesta i javno merenje radnog učinka. Kad to uradite, to je borba protiv partijskog zapošljavanja i korupcije. Ovo što upravo govorite, smatram da je program pokreta Dosta je bilo. Znači, mi smo kazali sledeće. Prvo, ne ulazimo ni sa kim u predizborne koalicije, jer su svi deo istog sistema.
Znači, DS je bio na vlasti, pa je sišao na vlasti, još uvijek je u vlasti u pokrajini, radi iste stvari. Samo su malo kulturniji, umiveniji, SNS je zaista krajnje bahat. Međutim, u svojoj suštini, to je isti partijski parazitski sistem. Sve stranke se utaljuju na lokalu, međusobom komuniciraju, odnosno ulaze u vlast, dele kolač. Mi smo rekli da je to centralni problem Srbije, taj partijski parazitski sistem, protiv njega se borimo, tako da ne možemo da pravimo koalicije ni sa kim ko to ne stavlja u centar svog problema. A posle izbora, bilo manjinska podrška nekoj vlasti, ili da pobjedimo na izborima pa da formiramo vlast, neće biti moguća bez potpune transparentnosti. To nam je crvena linija. Znači, nikad nećemo nigde biti u vlasti, a da ova potpuna transparentnost ne bude tu. I mislimo da ćemo time izlečiti praktično državu, zato što to mora da se desi. To je napada ove ključne probleme o kojima govorimo. Mislimo da ćemo sa tom politikom i uspeti i da će građani shvatiti koliko je to s jedne strane jednostavno i koliko s druge strane partijski paraziti nemaju nikakve želje da uvedu red i da se zaista bore protiv partijskog zapošljavanja i korupcije. Kod partijskog zapošljavanja ono što hoćemo je, kad se kandidujete u politici, kad uđete u političku stranku, vi se kandidujete da budete odbornik, poslanik, da uđete u gradsko veće, na primjer, opštinsko veće, i to je to. To su političke funkcije. Nakon toga ide javni sektor. Profesionalni javni sektor. Konkursi, merila radnog učinka, znači praćenje. I ja hoću... Zamrla je ta institucija konkurs. Pa potpuno, da. Sve je namešteno. Znači ja hoću da osnov za to kad dobijate posao je ono šta znate, a ne koga znate. Znači to je ključna odrednica. Ja hoću da svako dete u Srbiji koje završi fakultet može negde da konkuriše, a ne da mora da beži iz Srbije. Trenutno jedini put je preko partije. I preko partije idu, pa to je ono što nas ubija, ta negativna selekcija koja je razorila društvo. Sva mesta, bilo da se radi o direktoru Doma kulture, bilo da se radi o direktorima ovih preduzeća o restrukturiranju koje tamo sede, uzimaju pare, a ništa nisu radili u svojoj firmi. Meni je jako žao, ali nemam nikakvu samilost prema ljudima koji su odgovorni za živote, recimo 1000 ljudi zaposleni u nekoj firmi, koji su nesposobni da rade taj posao. Pa mora se skloni, 1000 porodica zavisi od njih. I nemam nikakvo razumevanje za premijera, nesposobnog premijera, od koga zavisi život 7 miliona ljudi, 2,5 miliona porodica u Srbiji, koji nije u stanju da uvede red nigde, samo kuka preko televizije. Meni je jako žao, ali nemam nikakvo razumevanje za to. Što se guraš kad ne znaš? Te aktivnosti na relaciji Rusija-Amerika, kako to ocenjujete? Znate šta, mi bi konačno trebali da naučimo da, pored ovoga što sam pričao sa MMF-om, u spoljnoj politici takođe vladaju interesi, ne postoje prijateljstva. Prijateljstva postoje među ljudima, ne postoje među državama. Među svim državama vladaju interesi. I među saveznicima, koji su se postali saveznici na nekim interesima, vladaju interesi, jel? Male zemlje kao što je Srbija treba da prestanu da se guraju da rešavaju pitanja velikih zemalja i da pokušavaju negde da se uglave tu između pa da u njihovim razmiricima pronalaze priliku za sebe. Ja ne znam da li i vaši slušaoci i svi građani Srbije shvataju koliko nas je to kroz istoriju koštalo. Mi treba se okrenemo sebi i da vodimo računa o svojim interesima. A to znači treba da sarađujemo sa svima, da budemo otvoreni prema svetu, kako prema istoku, tako i prema zapadu, ali da vodimo računa o sebi i da primenjujemo toplu vodu. Uspešne zemlje se, na primjer, nalaze na zapadu. Treba uzimati od njih modele. Ne treba ništa izmišljati posebno. Pa ne treba. I treba se voditi sopstvenim interesima. Recimo, sporazum o pristupanju Evropskoj uniji je katastrofalno ispregovaran. Znači, vi kad pristupate Evropskoj uniji, vi ne pristupate nekome ko je tu da tati, koji će da vas pazi ili mami, pa će da vam uradi da vama bude lepo. Oni pregovaraju da bi ostvarili svoje maksimalne interese svojih zemalja. I očekuju od nas da radimo isto. Pazite, očekuju od nas to. A onda imate neodgovorne političare, u to vreme Tadić, kome je trebalo za izbore 2008. godine da maše potpisanim sporazumom. Pa uopšte nije pregovarao, nego je prihvatio sve što su mu stavili na sto zato što je žurio da što pre dobije potpisan dokument. Pa je prihvatio, recimo, da stranci mogu zemlju našu da kupuju od 2017. godine. Pa ni jedna zemlja koja je pristupala Evropskoj uniji nije to dozvolila. Znači, treba voditi račun o svojim interesima. Ako ne poštuješ sebe, ne poštujete niko. Uzeće ti. Znači, moraš da poštuješ sebe. Ono što građani ne znaju je
oni nas ne teraju da, da im damo ovo, nego im dajemo sami zato što imamo nesposobnu političku elitu. Da se ponovo vratimo na polje ekonomije. Ako se ne varam, vi ste često zagovarali da se u fokusu državne politike treba da nađu mala preduzeća i poljoprivredna gazdinstva. Porodične firme, tako. Da. Kako to da zaista u, u pravom smislu te reči zaživi? Evo daću vam primer da malo dobijete osjećaj za, za brojeve. U Srbiji za državu radi 700.000 ljudi. U srednjim i velikim privatnim firmama radi 300.000, a u porodičnim firmama malim radi 1.600.000 ljudi. 700.000, 300.000, 1.600.000. Onda pitanje za vas, ko prehranjuje Srbiju? Ovi mali. Šta spada u te porodične firme? Imamo preduzetnike, imamo male, male deo firme, imamo 250.000 registrovanih individualnih poljoprivrednih gazdinstava, imamo pola miliona ljudi koji radi na crno iz tog sektora. To vam je sektor malih firme. A da li je to zapravo topla voda? To je topla voda, tako. Znači, šta njima treba? Treba im smanjeno poresko opterećenje. Znači, porezi i doprinosi su nerazumni, preko 60%. Nama trebaju progresivni porezi koji kažu kad zaradiš malo, platiš malo, kako zarađuješ više, plaćaš više. Možda ovo zvuči kao socijalizam, međutim, najkapitalističkije zemlje na svetu imaju progresivne poreze. Recimo, Amerika ima progresivne poreze. Velika progresija. Njima kreće od nule. Znači, kad zaradiš malo, ne plaćaš nikakav porez. I onda polako to raste ka, ka 40%. Znači, nama trebaju prvo razumni porezi, to je prva tačka. Drugo, treba nam razumna administracija koja ne opterećuje male porodične firme. To je giljotina propisa, međutim, ona sa sobom vuče i nepotrebna radna mesta u administraciji koju kotimo gde stranke stavljaju partijske kadrove, zato niko nema interes da smanji tu birokratiju. Treća stvar je, treba kreditna podrška. Bankarski sistem treba da radi za mala i srednja preduzeća. Kod nas su, nažalost, kamatne stope tolike da niko ne može da ima posao čiji će profit biti veći od te kamatne stope. A nema te ekonomije koja to može izdržati. A znate čemu služe, otkud ona te kamatne stope? Imate ove tajkune, mi to zovemo burazerska ekonomija, vezane sa vrhovima političkih stranaka. A on može da uzme kredit po bilo kojoj kamatnoj stopi. Zašto? Kad uzme taj kredit, izvuče te pare preko nekih svojih drugih firmi i ostavi tu firmu u stečaju. Tako da ga uopšte ne interesuje kolika je kamatna stopa i banke su krive u Srbiji što su ogromna sredstva plasirala na tu stranu i dozvolila da dođe do velikog broja nenaplativih kredita tih velikih biznismena, ja ih tako zovem, u Srbiji, koji su onda zadužili svoje firme koje odlaze u stečaj, ljudi ostaju bez posla, nepovezanog radnog staža, bez isplaćenih zarada, oni su lepo svoje pare izvukli. Jel? I znači, treba srediti taj sistem. Kad banka ne može da naplati kredit od tajkuna, šta mislite kome povećava kamatne stope? Da bi platila nenaplativi kredit. Znači, ovo su jednostavne relacije. Da, ali mukotrpan je posao pred Srbijom da bi zaista vratila onu poziciju u privrednom smislu, jer bez privrede nema na razvoju. Znate šta, ja ne mislim da je to toliko mukotrpno. Ova pravila o kojem govorim su poprilično jednostavna. Da sam imao političku podršku da Vučić ne ide u potpuno drugom smjeru i na moju veliku žalost uništava Srbiju. Verujte mi, ja bih voleo da ovo nije tačno. Ja bih voleo da tu postoji nekakva volja da se uvede red, ja ne bi izlazio iz vlade. Jer tamo onda mogu da napravim promjene. Međutim, ja sam se uverio da tu ne postoji nikakva politička volja. Da se radi o jednoj skupini lupeža koji izvlače pare za svoje političke mašinerije. Teške reči, ali nažalost je tako. Tema zaista mnogo. Možemo razgovarati o svim ovim problemima i pitanjima satima. Na kraju ću vas samo pitati, kakav je vaš stav o nešto povećanoj autonomiji lokalnim samoupravama? Pa to je centralni deo naše politike, pare treba se troše na lokalu. Znači, umjesto da Ministarstvo privrede ima budžet od 300 miliona evra ili Ministarstvo poljoprivrede od 300 miliona evra, taj novac treba se spusti na lokal tako što ćete izvorne poreske prihode spuštati na lokal. Pa da se u Republici rade samo strateški projekti koji su od nacionalnog značaja, a da lokali imaju novac da razvijaju sopstvenu poljoprivredu, sopstvenu privredu. Evo, recimo za poljoprivredu. Budžet Ministarstva poljoprivrede je 300 miliona evra. Za razvoj poljoprivrednih gazdinstava, individualnih, ne može bez zadruga.
To nije socijalistička tvorevina. Kooperative postoje u najuspešnijim zemljama Zapadne Evrope. Recimo Danska, Holandija. Sa tih 300 miliona evra svaka opština u Srbiji bi mogla da dobije zadrugu sa kapitalom od 2 miliona evra. Eto, kako to je jedno možete... posebno pitanje. Šta je sa zadružnim imovinama? Sve su kako to pitanje. Su propale? Rekao bih vam još par stvari oko ove Aha Mure i 1. maja. Naravno, to je primer katastrofalne ekonomske politike države Srbije, koja je bud zašto imovinu... Prvo je bila propala privatizacija, pa je ona ostavila neke dugove i tragove. Nakon toga su smislili model da se sva imovina 1. maja iz Pirota, odnosno deo te imovine, proda bud zašto spasiocu iz Slovenije. Jel? Mi stalno imamo neke spasioce. Grupa stranaka gleda na spasioce na istoku, a druga grupa na spasioce na zapadu. Mi smo izgleda nesposobni ljudi, ništa ne umemo po njima, pa moraju stalno neki spasioci da nam dolaze i stalno čekamo nekog da nam dođe, a nismo u stanju da uvedemo red. A ja ih pitam, a ko napravi taj 1. maj od početka? Ko je napravio Železaru? Ko je napravio RTB Bor? Znači, su spasioci došli i su to naši ljudi radili. Zašto smo nesposobni da uvedemo red? Znači, date bud zašto imovinu 1. maja, radnike hvataju na mašinama da im potpišu sporazuman raskid radnog odnosa u 1. maju, da pređu u ovu firmu Aha Mura, a oni dobiju subvenciju po radnom mestu od 10.000 evra. I onda daju bankarsku garanciju, sačekaju da istekne ta bankarska garancija, jel? I nakon toga puste firmu u stečaj. Eto vam ekonomske politike države Srbije. Ovo vam je Dinkićeva politika. Dinkić je i dalje u kabinetu Aleksandra Vučića dan danas. Njegovi kadrovi su oko Vučića. Šef kabineta Aleksandra Vučića je bivši šef kabineta Mlađana Dinkića, zove se Ivica Kojić. Počeo je karijeru kao vratar u Narodnoj banci kada je Dinkić otišao tamo, pa je bio vozač Mlađana Dinkića, za to vreme završio fakultet, pa onda postao državni sekretar u Ministarstvu privrede. Ovo je put karijera jednog... Kad nije nosio višnje. Pa je sve u redu. I onda svaki ima neki svoj put, jel? I onda postao državni, odnosno šef kabineta Mlađana Dinkića. Eto, tako vam partijski kadrovi napreduju. Evo, recimo ovaj Čučković koji je bio Dinkićev kadar, sad je prešao u SNS. On je sa 27 godina mlađani momak ušao u upravni odbor JAT-a. Pa znate šta, možete samo za glavu da se uhvatite. Ne, i recimo, ne možete da imate ministra financija sa 28 godina. Meni je jako žao, mladi ljudi su budućnost svake države, ali ne možete sa 28 godina da budete ministar financija. To ne ide. Znači, postoji neki red, tu treba da budu neke sede glave koji će da budu toliko široki da paze na mlade, da ih uče i da im otvaraju prostor. Tako rade uspešno. Sazrevanje materijala, što bi tehnično... Sazrevanje materijala. Recimo, takođe, Tiga rade, jel? Nesposobno rukovodstvo nije bilo u stanju da uradi ovaj plan restrukturiranja koji se im tražio. I sad su napravili jedan UPPR koji nema nikakve šanse da uspe. Da su banke samo gurnule svoje dugove u budućnost, dali im neki poček, oni to nikad ne mogu da vrate. I još jedna stvar, ni jedna firma ne može da se oporavi bez obrtnog kapitala. Znači, vi morate da očistite od dugova i da date obrtni kapital na jedan zdrav poslovni plan. Ako to ne uradite, ništa niste napravili, samo ste odložili problem. Sad, naš cilj je da pobedimo na narednim parlamentarnim izborima. Međucilj nam je da na ovim lokalnim izborima pređemo cenzus. Ono što nas vodi ka pobedi, odnosno zašto uopšte govorimo o tome, jer bi praktično je to nemoguće da nisu neki uslovi se stekli, a to je potpuni raspad opozicije, znači ne postoji opozicija u Srbiji. Druga tačka je raspadamo se ekonomski. Kad popularnost Aleksandra Vučića padne ispod 40%, raspašće se SNS, pošto oni kao jedna celina zaista ne postoje. Tu postoji frakcija mnogo, verovatno mnogi građani ovde to znaju. Tako da je poruka penzionerima kako da vrate penzije i poruka radnicima kako da konačno zaštitimo njihove interese. To sve vodi preko pada popularnosti Aleksandra Vučića i tu mora nova politička opcija da dođe na scenu da uvede red. Da li je to upravo vaša politička opcija? To smo upravo mi. Mene će malo ukoriti jer sam probio termin. Naravno, kažem, mogli bismo razgovarati još satima. Jako mi je drago, gospodine Raduloviću, i želim vam srećan boravak u našoj sredini. Hvala.